izvolite. Evo da vas pozdravim ja. Pre nego što sve dotaknem ove promocije i ove pesme za Cajgera, ja bih rekao par reći. Sve što sam radio dobro, radio sam u Beogradu. Počeo sam iz Beograda sa Korni grupom, posle toga grupa Time. Sve važno i potrebno u to vreme da se postane neko na tadašnjoj muzičkoj sceni. Meni se dogodilo u Beogradu, tako da ja sam beogradsko dete i tako ću i da ostanem. Ova suradnja s generacijom, verujem da otvara jednu novu stranicu u našim zajedničkim planiranjima za buduće projekte. Veselim se radu u studiju, veselim se novim pesmama, aranžmanima, veselim se koncertima. Biće to onaj klasičan spoj. Da, biće to klasičan spoj. Klasika je ono što znamo kao rock and roll i nekih novih trendova koji su zaživjeli zadnjih 20 godina, tako da ja verujem u generaciju 5, verujem da oni veruju u mene i eto, veselim se budućnosti kako god bila. Hvala vam lijepo.